Takvičar, sa rednim brojem 45. Nikola Zlatović iz Belegiša je jedini bodybuilder u opštini Stara Pazova, ali i okolini. Međutim, on nije samo to. Ovaj 24-godišnjak je od ove godine i prvak Srbije u bodybuildingu. Ostvario je svoj dečački san i sada teži ka još većim ciljevima. Onaj ko se bar malo razume u ovaj sport, jasno mu je šta je sve Nikola žrtvovao i čega je morao da se odrekne da bi postigao zapaženije rezultate. Tek 2 godine je u ovom sportu, ali je u teretani od osnovne škole. Dečaci kad su počeli da se razvijaju, drugi tamo negde 7. i 8. razred, ja sam ostao onako malo mršaviji, bio sam dosta visok i bio sam uvek nezadovoljan svojim izgledom, mislio sam kao devojčice ću privući ako krenem da treniram i sve to bit će super, međutim ja sam se ipak zaljubio taj sport, zaboravio sam na to da sam počeo zbog devojčica, tako da sam ostao da treniram iz svojih nekih razloga. Krenuo sam da treniram sa svojih 13 godina. Od tada se stvorila ta neka ljubav, bukvalno prvi put kada sam kročio u teretanu, znao sam da ću krenuti da se bavim ovim, da ću se takmičiti i to, želeo sam, samo je bio trenutak kad ću krenuti. Probao sam dosta sportova, okušao sam se i u futbalu, i boksu, i folklor, i košarku, ništa mi nije toliko ležalo. Kao kada sam ušao u teretanu i prvi put podigao tegove, znao sam da tu ima neka veza između mene i tog sporta i teo sam uvek da se takmičim, tako da bukvalno to mi je bio dečački san, samo sam ga ispunio ove godine. Svoj život je posvetio teretani, rigoroznoj ishrani, strogoj disciplini, lepoti tela, a žrtvovanje za ovaj sport običan čovek ne može ni da zamisli. Ogromna su odricanja što se tiče društvenog života, što se tiče materijalnog, što se tiče fizičkog, znači treninzi su otprilike 3 puta dnevno imamo treninge. Dijete su jako rigorozne, na slatko ne možete pomisliti do 3-4 meseca čak. To je najteži deo sporta jer odričemo se svega zarad tog nekog takmičenja. To ne može svako da postigne samo zbog forme svoje, odričemo se svega ono što volimo. S obzirom na to da je u bodybuildingu jedna od najvažnijih stvari upravo lepota tela, a ne toliko snaga, sportisti vode vrlo stroge dijete koje uglavnom podrazumevaju samo nekoliko namirnica koje konstantno jedu. Neka faza mog takmičenja se zasniva na tome da jedem samo oslića i pirinač. Znači, bukvalno samo se na tome baziram, oslić, klot bez soli, bez masnoće, znači pečen u rerni. I kuvani pirinač, to mi je neka baza na čemu se ja zasnivam uvek. Ovo ostalo sve ne možete da pomislite na slatkiše, naravno, ne možete da pomislite na gazirana pića, alkohol, to ništa nema. Izlasci sve zaboravite ako ćete se baviti ovim sportom. Pa je li ti teško, iskreno? Pa bude teško, ali na kraju kada postignete ovakav cilj, sve to ima neka nagrada, tako da mi olakša to sve. Ogroman je uspeh kada ste u sportu samo 2 godine, a iza vas su brojne osvojene medalje. Nikola je svoj trnovit put krunisao ove godine kada je učestvovao na svim takmičenjima u Srbiji sa kojih se uglavnom vraćao kao pobednik. Najdraža pobeda mu je sa prvenstva Srbije u Čačku gde je pobedio vice šampiona sveta. Bio sam u Obrenovcu, to je bio kup Obrenovca, osvojio sam prvo mesto u mojoj kategoriji, osvojio sam apsolutno. Izvini, koja je to kategorija? Kategorija Body Classic plus 180. Znači, kod nas se gleda visina, ostali bodybuilderi, to je specifično dosta, jer se kod nas gleda ta neka lepota tela kroz visinu, odnos kilaže i visine mora uvek da bude kod svakog takmičara. Tako da smo svi visoki u mojoj kategoriji, to je dosta bitno da napomenem, jer ljudima je čudno kad ja kažem da sam bodybuilder, a svi zamišljaju ogromne ljude. Ne, u stvari, kod nas se gleda više visina. Tako da sad da odgovorim na pitanje što ste mi postavili, bio sam u Obrenovcu, osvojio sam apsolutno i prvo mesto u mojoj konkurenciji, bio sam na prvenstvu Vojvodine, osvojio sam isto prvo mesto u mojoj kategoriji, osvojio sam apsolutno, bili smo u Jagodini gde sam osvojio 4. mesto, s tim što je to najveći na Balkanu takmičenje koje se održava, niko iz Srbije nije bio u top 6, tako da sam jedini ja zapao u top 6. Bili smo u Beogradu u Ahilej, to je kup Beograda, 3. mesto, što je odličan isto uspeh, isto su ljudi dolazili sa celog Balkana. Bili smo prvenstvo Srbije u Čačku, 1. mesto osvojeno i bio sam u Boru gde sam bio apsolutni pobednik takmičenja. Bio sam prvak u svojoj kategoriji i prvak u bodybuildingu plus 90 kg.
Sada kada ste upoznati sa svim takmičenjima, red je da znate šta je njima prethodilo. To su višemesečne intenzivne psihičke i fizičke pripreme da bi telo i mišići dostigli savršenu formu i izgled. Zašto je specifičan sport? Zato što nije sport kao gde se meri neka kondicija ili gde ćemo da se nadmećemo u nekoj snazi ili nešto slično, već je sport gde se meri lepota tela, što je dosta komplikovanije. Ne možemo da odredimo baš ko je najbolji, uvek su tu sitnice, ima dosta nezadovoljnih takmičara i sve to. Ja sam imao, na primjer, pripreme koje su mi počinjale tako ujutro kad se probudim, imao sam prvo trening kardija gde sam šetao sat vremena svako jutro 3 meseca, pa smo posle imali trening gde bi radio sa tegovima, pa sam na kraju čak imao trening gde sam vežbao poziranje sa drugarom Aleksandrom Paunićem ovde iz teretane, isto dečko je tu sa mnom provodio, ono po sat vremena smo samo se gledali kako iz kog ugla to bolje izgleda, dosta je bitno to i dosta tu treba kondicije. Kako izgleda sama ishrana pred takmičenje? Pa ishrana je pred takmičenje dosta kompleksna iz tog razloga što jedemo samo ribu, kao što sam spomenuo, već i pirinač i jako dosadi u jednom momentu. Mogu tu da se dodaju neke stvari, ali naravno meni je dosta ograničavajući faktor bio tu i materijalna ta neka strana, tako sam gledao najjeftiniju varijantu. Tako da mi je dosadio riba, ne mogu više da je vidim, ali dosta bodybuildera se zasniva se da li će to biti belo meso, da li će to biti riba, malo pirinča i to je to. Znači, da li ima još nešto što se baš jede, ne znam, dan uoči takmičenja? Da, imamo dosta specifična ta punjenja takozvana, onda jedemo sve živo, ali to je taj dan pred takmičenja. E, to sam htjela da pitam, šta se studiš? Tako je, tako je. Pa da, dosta je bitno jer smo mi svi, kako mi to zovemo, prazni. Znači, naša tela nisu u najboljoj formi dan pre takmičenja, znači onda se napunimo, jedemo slatkiše, jedemo, ali to je sve isto, se meri, znači ne možemo da preteramo ni u tome, jer mora sve da bude tačna doza da bismo uboli tačnu formu. Dosta je komplikovano, na primjer, izbacivanje vode, to koje, znači, ne možete da potrefite, možete da vam bude forma odlična, ako ne izbacite dobro vodu iz organizma, opet ostaje tu forma, izgledate dosta zaliveno, izgledate kao da imate sala, u stvari to nije sala, samo potkožna voda koju svi imamo. Uspešnog bodybuildera krase i poze, koje se satima vežbaju ne bi li dostigle približnu savršenost, a ono što ih čini još grandioznijim na sceni su upravo boje i ulje koje učine da se svaki mišić na telu ocrta i sija. Svaka poza, postoje posebna pravila kako treba da izgleda, kako treba postaviti nogu, gde treba da vam stoje ruke i sve. Mogu nijanse da budu u pitanju, znači neki da se izmene laktovi, položaj koliko ćete da savijete ruke i to je vama kako vam na oko izgleda lepše, tako ćete i da prođete kod sudija. Mi smo ove godine uboli sve izgleda, tako da vežbali smo sve to mora da se vežba. Najviše smo koristili klipove sa YouTube-a, pošto, kako sam rekao, nemam nikog oko sebe ko se bavi s ovim sportom, sve sam sam išao, imao sam drugare koji su mi malo pomagali, tako što smo gledali klipove na telefonu preko YouTube-a i tako smo pozirali baš ovde u teretanju. Što se tiče boje, i to je dosta specifično za naše takmičenja, znači moramo da se pripremamo već par nedelja unapred, 5-6 do 7 nedelja unapred moramo da pripremimo naš ten. Idemo dosta u solarium i to, jer dosta ono, pridodajemo značaja našem telu, ne zdravlju, ali izgledu da, i idemo u solariumu i imamo specijalne boje koje koristimo za ta takmičenja, to su pro-tem boje koje dolaze iz Amerike direktno, uvoze se, samo se koriste za takmičenja, nanosi se prvi sloj uveče, nanosimo sloj pred takmičenje, nanosimo još jedan sloj pred takmičenje i onda kad treba da izađemo nanosimo ulje da se ne bi znojali, da ne bi curila sa nas, onako. Prvi put baš kad sam izlazio na binu bila je katastrofa, iskreno. Skoro sam bio matiran, nisam znao koliko ulja dodam, nisam znao gdje treba, šta treba. Sljedeći put kad sam izlazio, naoštrio sam se znanje maksimalno koliko sam mogao, tako sam bio pripremljen. Tu mi je pomogla jedna drugarica, išla je tamo sa mnom jer ne mogu da uhvatim ono sve delove tela, tako da smo uspjeli i to da odradimo, ono. Ali ima neki dijelova tela na koje se maže više boje i ulja ili tako? Pa zapravo nema, mora da se razvuče ravnomerno. Jedino što je specifično kod ulja, moramo da nanesemo na te delove gde su malo vidljiviji, na primjer ovde grudi, ramena, triceps, da bi se to sijalo sve lepo. Ne mora, stomak, na primjer, ne valja se previše na ulje, jer onda izgleda onako dosta kao da sam debel, više salo izgleda nego što možda da neki efekat neke nabijeni kao mišićavosti. Sport.
Pored porodice od koje ima bezrezervnu podršku, trener Milan Gardašević iz Novih Banovaca mu je takođe velika potpora i prijatelj u svakom trenutku. Nikola ima planove da narednih godina ode na evropsko pa i na svetsko takmičenje. I šampion u kategoriji Body Classic plus 180 cm, Nikola Zlatović!